mediji neprestano prate zvezde u stopu, te izveštavaju javnost o svim njihovim privatno-poslovnim poduhvatima. Zvezde su svesne stalnog medijskog pritiska, te u svakoj situaciji moraju da daju adekvatan odgovor na sva novinarska pitanja. Dobrodošli u Grad News. Noga mora da bude osunčana, mora da bude matirana i noga mora da bude savršena. Mislim, nosila sam one druge čipkane i to, one bež i to, ali ovo crno nisam još. Pa nisam tip koji bi ono iz hobija se ženio, tako da sam ono lagano nakon drugog razvoda već rekao sve, pa neš valjda opet. Lepa Brena odlučila je nedavno da promeni frizuru, a voli da eksperimentiše i sa odevnim kombinacijama. Pevačica nam je otkrila neka modna pravila koja je tokom karijere usvojila. Ne gledaju nazad, ne, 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 uvek unapred. Ona je prošla, ja sam došla, to je redosled. Lepa Brena u svakom trenutku u svojoj blizini ima profesionalni tim koji brine o svim detaljima njenog scenskog nastupa, te zato gde god se pojavi, najveća balkanska zvezda izgleda besprekorno. Već unapred znaju šta ćete da obučete, kako će frizura da bude, kako će vrsta šminke da bude, koji je tip emisije, to je nešto što zaista prepuštam profesionalcima. Treba imati zaista živaca doći toliko ranije zbog 3 minuta koje želite da snimite. Tokom dosadašnje karijere, Brena je testirala sve moguće boje kose i frizure, a odnedavno je možemo gledati i u afro izdanju. Imala sam boju ljubičastu, imala sam biserno plava, sam bila punih 10 godina. Zatim sam menjala kosu u boju žita, pa sam menjala da budem, kako bih rekla, onako plavičasta, pa sam bila indigo plava. Nekada sam ja bila, ne znam, 6. i 7. razred, bilo je zabranjeno čak mazati i nokte. I drago mi je što jednostavno postoji jedna ta vrsta ženske emancipacije, da devojke probaju, bar što se tiče boje kose, da izmenjuju, znači, sve boje i da to više nije jednostavno tabu tema. Kad hoću izgledam dobro, kad neću baš briga me. Kada je styling u pitanju, pevačica ističe da oštro odvaja scensku garderobu od one koju nosi u privatne svrhe. Privatno volim patike, vrlo, vrlo casual garderobu, tako da nikada ne bih obukla štikle privatno, osim ako to nije u pitanju neko slikalje ili tako nešto. Sa decenijskim scenskim iskustvom, Brena s lakoćom razlikuje odevne kombinacije koje lepo izgledaju na malim ekranima. Ne slikaju se sjajne, znači bele sjajne površine, one se ne slikaju dobro ukoliko nemate 20 kg sa krevetom. Što ja više to nemam. Ne znam, nisam nikada ne imala, ja sam uvijek bila malo ovako, van jusa. Imala sam uvijek koji višak kilograma. Ne slikaju se dobro sjajne čarape i ne slikaju se nikada gole noge. Znači, noga mora da bude osunčana, mora da bude matirana i noga mora da bude savršena. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Pitali smo pevačicu i da li se nekada u određenom stylingu osetila posebno seksipilnom. Seksipilnost ili ta nekakva erotičnost, nešto što ili imaš ili jednostavno nemaš. Volela sam uvijek da budem na neki način porodična pevačica ili da kažem porodična ljubimica, da jednostavno mogu da slušaju moje pesme od 7 do 77 godina. Skidanje, previše seksipilnosti, previše odavanja, ne znam čemu vodi. Breni uvek pođe za rukom da izgleda nesvakidašnje, a tako je bilo i tokom gostovanja u Grand Paradi, gde sa posebnom energijom promovisala novu pesmu Žali Bože. Prisustvovali smo snimanju novog spota Nadice Ademov. Skenirali smo pevačicin provokativan styling i pitali je da li bi nešto slično ponela i u privatnom životu. Grad
grandiozna kamera prisustvovala je snimanju novog spota Nadice Ademov za pesmu Daj Bože. Pevačica je bila vidno uzbuđena u oči snimanja, te je morala na određeni način da se reši treme. A meni je trebalo posle 10 minuta da se opustim, ja sam morala da popijem neku rakijicu, ljudi. Verovali li ne da se opustim zato što mi neka teza bilo u stomaku, nešto ne znam. Povredi me još, samo jedno, sa tobom sve je pola vredno. Tenzija učinila svoje, pa je pevačica uspela i da se samo povredi. Dok sam Karmin malo sredila, tu pored mene je bio Figaro zbog moje prelepe frizure i nisam videla da je to bilo pored mene i onda sam stala ovako, bukvalno mi se koža zalepila. Ipak Nadice i u ovoj maloj nezgodi uočila jednu dobru stvar. To je valjda, kažu tako, protiv uroka. E sad, možda to ima nešto, neki smisao, ali mene ovo peče nenormalno. Kakva guza, Bože, kakva guza. Za oko nam je zapao i pevačicin izazovni styling, koji očigledno najavljuje njen novi imidž u javnosti. Mene su uvek zamišljali kao neku damicu, ono, haljinica ispod kolena, naravno, i sve zatvoreno, atributi sve zatvoreni, ali sada druga priča, druga Nadica, druga ja. Pevačica će dakle morati da se navikne na slične odevne kombinacije, budući da do sada nikada nije ponela mrežaste čarape. Ja sam ovo prvi put obukla. Mislim, nosila sam one druge čipkane i to, one beži to, ali ovo crno nisam još. Ali se lepo osjećam, za sve postoji prvi put. Devojko, veštice. Zbog frizure i šminke, Nadica nas je likom podsjetila na Cecu, što joj je itekako imponovalo. Nadica je Cecu upoznala na jednoj proslavi, te smo je pitali da li je starija koleginica primetila sličnost između njih dve. Govorila mi je da sam jedna od normalnijih pevačica pod ovim nebom, što je za mene jako velik kompliment, da nisam neka koja voli silikone, da sam normalna, prirodna, a lepa. Premijera Nadicine nove pesme i spota očekuje nas narednih dana, a pevačica jedva čeka da čuje reakcije njene verne publike. Toni Cetinski održao je veliki solistički koncert u Combank Areni. Pevač je više od 3 sata pevao publici svoje najveće hitove, a u narednim minutima vidjet ćete celokupan izveštaj sa koncerta. U prepunoj Combank Areni Toni Cetinski održao je spektakularan solistički koncert. Iako je ovo već 4. put da pevač peva Beograđanima, Toni nam je otkrio da osjeća tremu, a pitali smo ga i da li ima određene rituale uoči koncerta. Nemam posebne mantre, prije koncerta želim malo biti u miru sam, malo koncentrirati se, gledati scenarij, popis, ponoviti malo momente. Publika je uživala u Tonijevim najvećim hitovima, a pevač se pobrinuo i da im priredi vizuelni ugođaj. Vi ne možete samo doći, postaviti stalak, mikrofon i samo pjevati. Nije dovoljno samo pjevanje, treba se ljudi provesti. Treba ljudi, kad idu prema kući, da imaju nešto ostati u glavama. Toni je ovim putem na najlepši mogući način sa publikom obeležio i 25 godina bavljenja muzikom. 4 decenije zvuči grublje. nije strašno, nije bolilo. 25 godina staviti u 2,5-3 sata nije jednostavno i sigurno će netko reći zašto nije ovu pjesmu pjevao, zašto ono tog uvijek ima. Pevačev styling za koncert bio je u mnogome drugačiji od svega što je pevač do sada na nastupima nosio, te se može nazvati sportskom elegancijom. Kupio sam posebne tenisice od Končane, jako lagane. Neću reklamirati koja je firma, ali sam baš za koncert da bi mogao brže dostići različite kuteve pozornice, da bi bio agilniji i brži. Tiše mi živim samo za te. Najveća podrška pevaču svakako je supruga Dubravka, koja ga uvek prati u stopu.
Da sam je ranije upoznao, sigurno ne bi brojao tri braka, nego bi to bilo to. To bi bio jedini brak, tako da ono stvarno, ali eto, to je dokaz da nikad nije kasno, da ne treba nikad izgubiti vjeru u ljubav. Čini se da se u ovom slučaju ispostavila kao tačna izreka treća sreća. Pa nisam tip koji bi ono iz hobija se ženio, tako da sam ono lagano nakon drugog razvoda već rekao se pa neš valjda opet, ali onda sam upoznao Dubrovku i sve ostalo što sam mislio prije toga je palo u vodu. Iz prethodna dva braka pevač ima dvoje dece. Toni nam je otkrio da su muzički nadareni, ali da im se neće mešati u profesionalne izbore. Pa neću nikog tjerati da se bavi muzikom, ali ono, sin voli gitaru, svira, jako ga interesira dizajn, tako da on će sam izabrati svoj put, a ja ću mu biti podrška u svemu. Po raspoloženim licima i osmisima u publici, može se zaključiti da je Toni i ovoga puta oduševio sve prisutne i još jednom dokazao da je jedan od najpopularnijih regionalnih pevača današnjice. Naša ekipa neprestano kruži prestonicom u potrazi za novim anegdotama poznatih ličnosti. Gledajte nas i narednih dana. Doviđenja!